pronađene samo lažne isprave i ništa mu se drugo ne može stavljati na teret. Da je na reč od tog sudije tražio pozajmicu. Ne znam da li bi mu sudija dao 1000 dinara, da je on rekao daj mi 1000 dinara, mami mi vratit ću ti. Ali ako se radi o nečijem životu i nečijoj bezbednosti, onda ćete odmah poverovati svakom koga vam dovedu da on zapravo ima dobre namere, jer u suštini funkcija sudstva u Srbiji nije da sankcioniše kriminal, funkcija sudstva u Srbiji je nešto drugo. Konkretno, Đinđić nikog ne optužuje za pokušaj atentata kod arene, ali i ne sumnja komu radi o glavi. Mi smo se poslednji put videli jedno 10 ili 10 dana najviše pred ubistvo. Videli smo se u njegovom kabinetu. On je sedeo na trosedu i držao nogu na nekom taburetu koji je bilo, ono, da li je to gips ili neka vrsta zavoja, ne znam tačno. Kao bilo, ne, izvini što ne mogu da ustanem da te, ono, kao, sačekam. I onda smo se pričali smo i onda je Zoran meni rekao na trenutku, e, Bujke, vidi, do kraja proleća više nema mafije u Srbiji. I mislim da je iluzija ako neko veruje da će atentatom na nekog pojedinca da zaustavi istoriju. Istorija u Srbiji više ne može da se zaustavi. Ja sam ga pitao, Jelija, znaš ti koliko ima ljudi u Srbiji koji su učili da ubijaju, koji su ubijali, koji će tebe da ubiju za džabe? On je, mislim, ono, u milisekundi odgovorio, Duće i Legije imaju takvih 200 ovde i 200 u Bosni. Ja sam ga pitao, pa šta ti imaš, čoveče? Zoran Đinđić je svestan da organizovani kriminal preti da razori Srbiju. Nakon 2 godine vlasti uspeo je da stvori zakonske i institucionalne pretpostavke za obračun sa mafijom. Stizali su neki nagoveštaji da Đinđić preko tužilaštva, tako da kažem, kontrolisanog dela snaga bezbednosti pokušava da uđe u taj obračun. O delovanju Zemunskog klana, najmoćnije mafijaške organizacije u regionu, mnogo se pričalo, ali skoro niko nije bio upućen u detalje. O Zemunskom klanu nisam ništa znao. Ja znam da sam tu negde tih meseci pred ubistvo Đinđića sam sebe počeo da prekoravam, što kao neko ko se bavi političkim novinarstvom nije dovoljno upućen u kriminal. Ipak, bilo je i onih koji su znali nešto više. Iako istražni organi nisu dokazali da je Gradiša Katić pripadnik Zemunskog klana, on nikad nije krio da je dobro poznavao Dušana Spasojevića. Upoznao sam ga još neke možda 94. godine dok sam radio u Telegrafu nedeljnom. Svake nedelje smo radili intervju sa nekim poznatim, ne znam, kriminalcem i onda smo jednog dana uradili sa nekim Mikijem koji je nešto kao vozio neke skupocene automobile. I onda sam se ja čuo sa tim Mikim i jednog dana sam ga zvao nešto na... Poslao sam mu poruku na pager da mi se javi na ovaj telefon i umesto njega javio se ovaj Dušan i rekao kao ajde ako si hrabar novinar, ajde dođi u Zemun, ne znam, u neki kafić i ja sam došao i tad sam ga upoznao. I onda smo nešto razmenjivali neke, da on mi davao neke informacije, ne znam, o nekim ubistvima, za koje bi policija dala saopštenje 3 dana kasnije, tako da sam ja to koristio i objavljivo u nekim novinama, recimo u tom Telegrafu, kasnije u Blicu, ne znam gde sve ne, u Svedoku, koje sam saznavao od njega i koje sam imao u stvari pre policije, pre nego što bi policija objavila. I imao sam stvarno poverenje, nikad me nije slagao, to moram da otvorno da kažem. To poznanstvo se ono godinama izrodilo u neko, da kažem, prijateljstvo, ja ne krijem to, družio sam se, išao sam tamo na bazen kod njih, vodio sam dete, isto moja čerka igra tenis, njegova čerka igra tenis, deca su istog uzrasta. Bili smo, ajde, ne mogu da kažem baš dobri prijatelji, ali više od poznanika. U to vreme javna je tajna da je vila Dušana Spasojevića u Šilerovoj ulici u Zemunu jedan od paralelnih centara moći u Srbiji. Pa ja, igrom slučaja, živim u Zemunu. Tako da sam praktično svaki dan prolazio kroz Šilerovu. Viđao te ljude, viđao njihovo naoružanje, on imao stražare oko kuće, koji su od novembra 2002. otvoreno nosile duge cevi pod jaknama. I policija tu prolazila da im ništa nije smela. Ja sam znao da oni imaju legitimacije državne bezbednosti. Da sam znao da ubijaju ljude, to sigurno nisam znao.
Da se nekim kriminalom bavi, to je sigurno, ali svi ti koji su radili za državnu bezbednost bavili su kriminalom, to nije nikako tajna. Ja sam pitao neke funkcionare policije, ko su ti ljudi još početkom 2002. krajem 2001. I onda sam od jednog od njih dobio odgovor koji je bio visoko rangiran u beogradskoj policiji, koji je rekao oni su jači od mene. Tad su se ljudi otrkivali da dođu kod njega, jer on imao puno para i tad im imponovalo da se upoznaju sa Dušanom Spasovićem. Čak su neki tražili da ih ja upoznam. Viđao sam razne državne automobile sa zatanjenim staklima koji ulaze u njegovu podzemnu garažu. Znači, ja ne znam ko je unutra, ali automobil uđe, telohranitelji iziđu i budu ispred. Prepoznao sam telohranitelja neke, ali ne može čovjek da kaže ko su, šta su i čiji su. Jednostavno, jer nisi siguran ko je unutra, ali se znalo da iza tih ljudi stoji bar deo države, ako ne države ili pojedinci iz državnog vrha. Svi su to znali, svi su se pravili blesavi. Od Miloševićevog režima Đinđić je nasledio organizovani kriminal i mnoge druge teške probleme u zemlji. Takođe imao je i komplikovan odnos s medijima. Na jedan način